Dobrodošli. Gledate najnovije izdanje emisije Any Style. Beograd je, zahvaljujući jednom od najvećih kulturnih festivala, Festivalu igre, postao veoma važno mesto u biografiji svetskih umetnika. Ovog puta odlučili smo se da govorimo o umetnosti. Naša tema je balet, naša gošća je Aje Jung, bivša balerina i direktor Festivala igre. Svako vreme stvara svoju umetnost, tako se u naše dobu uz klasičan balet koji se i dalje neguje razvio modern balet koji zahteva slobodnije i bogate pokrete tela koji mogu izraziti mnoštvo misli, osjećanja i težnji današnjeg čoveka i njegovog života. Balet se može opisati kao teatarski oblik igre koji je počeo da se razvija u zapadnoj Evropi tokom renesanse. Sama reč označava i muzičko delo u kojem se koristi igračka tehnika kao glavni način izražavanja radnje. Ovakva dela su često, ali ne i uvek, praćena scenografijom i kostimima. Iako se smatra da je muzičko-scensko delo koje se koristi samo pokretom, sve češće je da se uz orkestarsku muziku koristi i solističko ili horsko pevanje. Ja sam Aja Jung, direktor Beogradskog festivala igre i pozdravljam sve gledaoce emisije Any Style. Obzirom da smo se odlučili za ovu temu, naša gošća je Aja Jung, bivša balerina, osnivač i direktor Festivala igre. Aja je rođena u Beogradu 72. godine. Diplomirala je u klasi pedagoga Marije Janković u baletskoj školi Lujo Davičo. Već 1989. dobila je punu dvogodišnju stipendiju u Njujorku. Bila je uključena i u programe Baletskog instituta, Nubert Balet i Brodvejskog plesnog centra. Nakon uspešne karijere, ova hrabra umetnica 2003. godine došla je na ideju da osnuje Beogradski festival igre. Zahvaljujući ovom festivalu, Beograd je grad u kome se svakog proleća predstavljaju i prepliću novi i kulturni plesni komadi, u koji rado dolaze velike baletske zvezde i mladi umetnici koje je svetska kritika već najavila. Od nje smo navikli da nas uvek obraduje lepom vešću što je uradila i ove godine. Svečano otvaranje jednog od najboljih festivala umetničke igre u svetu tradicionalno se održava na velikoj sceni Sava centra. 13. Beogradski festival igre počeće 19. marta 2016. i trajeće do 10. aprila iste godine. Pre svega da vam poželim dobrodošlicu u emisiju Any Style. Hvala mnogo. Na samom početku voljela bih da uputimo i gledaoce u samu priču kako se kod vas rodila ljubav prema baletu. Pa ja mislim da je to jedna klasična priča svake balerine i negde moja porodica je bila vezana za Narodno pozorište, uopšte za odlaske na predstave, na premijere, na opere, balete i nekako su mene kao malu uvukli u taj svet i u jednom trenutku ja sam poželela da budem ta balerina na sceni. A recite mi, vi ste imali priliku da već sa 17 godina nastupite na Broadwayu, koliko je to težak zadatak i da li ste u tom trenutku uopšte bili svesni gde se nalazite i koliko je to veliki korak uopšte za karijeru? Pa nisam svesna, ali sad sa nekim iskustvom shvatam da sam bila veoma hrabra, odlučna, da sam bila odvažna i da eto prosto napustiti Beograd sa 16,5 godina i otići u Njujork jeste jako hrabro i sa moje strane i sa strane roditelja. Prosto evo danas u poziciji roditelja to sa jednom sasvim drugom, iz jednog sasvim drugog ugla posmatram. I sada kada se osvrnete uopšte na taj dan kada ste trebali da izađete na scenu, kako je sve to izgledalo, kakva emocija je bila u vama?
Pa uvek postoji ta neka doza pozitivne treme. Ja mislim da je to jako važno za igrača, za nekoga koji je uopšte pred kamerama ili na sceni. I prosto ako vam ta trema negde pomaže da nastup bude bolji, onda je to dobro. Jedino ne valja ona trema koja u potpunosti parališe izvođača. Ali rekla bih da me New York i uopšte da me ta moja internacionalna karijera naučila koliko je scena surova, koliko ste uvek zamenljivi, koliko uvek čeka neko na vaše mesto i prosto to stvori neku vrstu odgovornosti i neku vrstu discipline za sve ono što ćete dalje raditi u životu. Jeste li se sreli možda sa nekim teškim momentom u svojoj karijeri? Pa karijera igrača je prepuna i teških i lepih momenata i mislim da ona jako kratko traje, tako da morate da je zgrabite onako punim plućima i srcem, ali u svakom slučaju da prosto svakog dana se igrač bori sa svojim telom ili protiv njega i pokušava da savlada svoje telo i da to sve onako izgleda kako treba. I zapravo nije lako, ali je to profesija koja mora da se izuzetno voli i u tom smislu ako nešto volite, onda to ne osjećate kao posao. Balet se usavršio u Francuskoj, odakle se proširio i u druge zemlje. U početku razvoja plesne scene izvodili su maskirani igrači, a kasnije se razvio dvorski balet kao jedinstvo igre, vokalne i instrumentalne muzike i govornog teksta. Osnivanjem baletskih škola od 1661. godine moglo bi se reći da počinje istorija klasičnog profesionalnog baleta, u kome se insistira na čistoti pokreta, izražajnosti, pantomimi i lirskoj osjećajnosti. To je zamenilo dotadašnje strogo konvencionalne geometrijske pokrete i nemotivisan tok igračke radnje. Romantični balet inspirisan bajkama i legendama interpretiran je klasičnom baletskom tehnikom u koju sve više ulaze elementi temperamentnih narodnih igara. Od 1720. godina balet je počeo da se prikazuje u operama širom Evrope. Thank you.
ko vam je u tim momentima, da kažem, bio možda i najveći oslonac? Pa mislim da je porodica jako važna. Porodica, ta podrška koju imate kod kuće i onda naravno dobri pedagozi. Morate imati dobre pedagoge, pogotovo u toj nekoj fazi baletskog odrastanja, u fazi kada učite, kada se prave neki, grade neki temelji, prosto postavke, kada stajete na svoje noge. Znači morate imati dobre pedagoge u koje verujete, koji su za vas autoriteti, idoli, i morate imati, kada dođete kući, morate imati nekog ko vas sačeka sa toplom supicom. Sada ja moram, pošto smo počeli ovaj razgovor samim segmentom vraćanja u detinjstvo, tih nekih prvih dana, prvih koraka, koja je to slika bila koja je na vas ostavila utisak, pa ste baš zbog toga želeli da se bavite, i da li je postojao neki trenutak kada ste možda došli u nedoumicu da posumnjate da li je to interesovanje, obzirom da znate da se kod dece interesovanja baš onako poprilično menjaju? Pa ja nisam imala te amplitude, ja mislim, ni u nekoj ranoj mladosti, ni kasnije tokom puberteta, jer balet je pun odricanja. Znači, kroz baletsku školu osmogodišnju vi prođete one neke najlepše periode detinjstva i zapravo prosto vam balet oduzme jedan dobar deo detinjstva, jedan dobar deo igranja i druženja, a zatim vam oduziva možda neki period zaljubljivanja, izlazaka, onoga svega što prati neku ranu mladost. Tako da je u svakom slučaju veliko vrijeme provedeno u baletskoj sali zarad možda nekog drugog života, ali mislim da vi ulazite u to, barem ono što ja mogu da kažem kao neko svoje iskustvo, rekla bih da nikada nisam imala neku dozu nedoumice ili možda želje da odustanem, ili ne, možda je to i deo negde karaktera ili genetike, da kada krenem u nešto ja zaista nema vraćanja u kulise. Recite mi, kako izgleda dan jedne balerine, kako izgleda sam trening, koliko je potrebno fizičke aktivnosti, fizičke spremnosti i uopšte priprema da bi jedna balerina mogla da izađe na scenu i da izvede potpuno onako scenski nastup na koji smo mi navikli, da kažemo, obični posmatrači? Pa kada je balerina u toj punoj nekoj formi i snazi, mislim da je to jedno zaista vojničko zanimanje gde vi morate svakog dana da provedete barem 4-5 sati u baletskoj sali, što je izuzetno teško, onda su scenske probe, na kraju predstave, tako da je to jedan zaista spartanski život, jedan život možda najtežih sportista. S druge strane, morate da sačuvate i tu umetnost u sebi, znači nešto što ćete preneti publici, sa čime ćete preći preko rampe i moći da dočarate i priču. Znači, balet je i gluma i igra i sve negde zajedno, znači jedan potpuni scenski spektakl. Kostim zauzima podjednako važnu ulogu kada je reč o baletu. Tokom vremena ženski kostimi postali su lakši od teških dvorskih kostima koji su se nekada koristili, i cipele sa visokim potpeticama su zamenjene nežnim cipelicama koje su dozvoljavale slobodnije pokrete. Podsuknja preteča Helenki je postala sastavni deo kostima, kako su suknje postajale sve kraće i kraće da bi se pokazale noge. Suknje su se vremenom podizale koliko su mogle da bi na kraju kulminirale u obliku pačke, a uvođenje špic patika u balet, koje su davale potporu nogama i stopalima, dozvolio je balerinama da se podignu na vrhove prstiju, što je pomoglo da se stvori iluzija od upiranja gravitaciji. Thank you.
bih da život baletskih umetnika počinje već negde oko 8-9 godine života, da školovanje traje nekih 8 godina, zatim možda neka usavršavanja, a onda karijera počinje jako rano, takođe već negde oko 17-18 godine života vi počinjete profesionalno da se bavite baletom i to sve traje negde do 30. Između 30. i 35. godine uglavnom baletski umetnici silaze sa scene i predaju se pedagogiji, predaju se nekim drugim poslovima. Recite mi, da li vi imate vremena da sednete u život u nekoj baletskoj predstavi, koja je možda po vama, da kažem onako, najjači utisak na vas ostavila i vama se najviše dopada? Pa ja se bavim igrom zaista non stop i kroz Beogradski festival igre i kroz Nacionalnu fondaciju za igru i njenu baletsku školu ja sam non stop u igri. Moja obaveza je negde da selektujem predstave, da gledam mnogo naslova, da pratim ono sve šta se događa na svetskoj plesnoj sceni kako bi ono što je najbolje ili ono što mislim da je relevantno, da je dobro, dovela u Beograd. Kako ste uopšte došli na ideju da pokrenete sam festival, obzirom da je, da kažem, postao pravi brend i da nije ni malo lak zadatak u Srbiji napraviti jedno jako ime i okupiti najbolje plesače iz čitavog sveta? Pa ja mislim da je festival najbolja promocija za jednu umetničku prosto disciplinu. Znači, činilo mi se u tom trenutku da savremene igre nije bilo, da je balet i da je uopšte umetnička igra kod nas zapala u jednu vrstu problema, da je bila marginalizovana, da se nije videla, nije primećivala i nekako kao neko ko, eto, prosto je do tog trenutka imao i neku internacionalnu karijeru i kontakte i poznanstva i mogućnosti, činilo mi se da je festival najbolji način da tu novu savremenu igru koja je itekako na svetskoj sceni bila i jeste popularna i nešto što čemu se publika vrlo rado okreće i vraća, da to dovedem u Beograd, da to prosto predstavim i nekoj mojoj generaciji, starijima i onima koji dolaze.
znamo da je umetnost baviti se umetnošću u Srbiji. Umetnost u svetu čini mi se mnogo je više cenjena, neke discipline su mnogo više priznate, kod nas je onako težak rad izboriti se za umetnost, obzirom da nam je sama ta kulturna scena tu gde jeste. Koliko je vama teško da dovedete sve te, rekli ste to su vaši kontakti, vaše poznanstva, vaši prijatelji, ali koliko je teško dovesti neka bitna imena u Srbiju i prezentovati im našu kulturu, umetnost koja je zastupljena kod nas na pravi način? Pa ja se prosto verujem da je kroz ovih prethodnih 12 festivala, odnosno 12 godina bavljenja Beogradskim festivalom igre, to je festival koji je postao zaista brend, ne kod nas u regionu ili u zemlji, nego zaista u svetu. Tako da ne može da se poredi onaj početak kada smo krenuli u pravljenje festivala i kada je Beograd bio potpuno nezanimljiv baletskim umetnicima i u smislu toga da ga dodaju svoje biografije kao grad gde su nastupali, čak je postojala jedna vrsta straha, neznanja šta se to dešava u tom Beogradu. To je Beograd koji je bio u svim crnim hronikama svih svetskih TV stanica, znači znamo period koji je prethodio svemu tome i naravno da umetnicima nije bio na listi nekih prioriteta, tako da je bila potrebna ogromna energija ubediti ljude da dođu u Beograd. Ono što je dobro bilo, to jeste da kada su dolazili jednom, oni su postajali jako dobri ambasadori Beograda i Beogradskog festivala igre i danas, evo kad pripremamo tu 13. festivalsku godinu, mogu zaista da se pohvalim da ljudi sami žele da dođu, žele da budu deo tog festivala koji je eto već i po New York Timesu i po velikim svetskim novinama, časopisima, kritičarima, jeste jedan od najboljih festivala umetničke igre u svetu. Thank you.
same pripreme, pretpostavljam da već onako udarno radite na pripremama i na svemu što sledi, bez obzira što je festival početkom 2016. godine. Jeste, otprilike dve godine se festival planira, znači dve godine se planira program, tako da mi sad u ovom trenutku radimo na programu za 2017. i 2018. godinu. Znači, neverovatno je, ali prosto kada želite da imate najbolje trupe, one planiraju dosta unapred i vi morate da idete u korak sa svetom i u korak sa tim planiranjima. Naravno, kada želite takođe da dovedete trupe iz daleka, iz Njujorka, iz Los Angelesa, iz Sidneja, vi takođe morate da budete u kontaktu sa nekim drugim evropskim gradovima. Niko ne može da dođe tako iz tako dalekih gradova zarad samo jedne ili dve predstave u Beogradu ili Srbiji. Tako da morate prosto praviti tu vrstu aranžmana sa velikim evropskim gradovima, neku vrstu turneja za te trupe i tražiti pomoć sa svih strana, zato što je to jedna stvar koja se mora, prosto financije festivala se moraju planirati dosta unapred. Mi sad u ovom trenutku praktično već prodajemo karte za festival koji će se desiti u martu i aprilu 2016. A ko su gosti koje planirate za ovaj 13. po redu festival Igri? Pa ja zaista mogu da se pohvalim velikim zvezdama, kako trupama koje dolaze u Srbiju, tako i koreografima, pošto za razliku od onog klasičnog baleta kada su velike zvezde zapravo bili protagonisti, glavni igrači, zvezde baletske u smislu prvaka, prima balerina, danas su potpuni primat tih zvezda preuzeli koreografi. Znači oni su neverovatni ljudi, prosto umetnici i svaka velika trupa teži da ima što više dobrih koreografa na svom repertoaru. Tako da je to prosto i sudbina festivala i u tom smislu sam srećna da sledeće godine imamo te koreografske zvezde s jedne strane, a s druge strane imamo trupe poput Holandskog plesnog teatra koji je jedan od, rekla bih, najboljih evropskih trupa, svakako najskupljih, najzahtevnijih i trupa koja se u Beograd vraća po peti put na naš festival, zaista koja je već onako trupa miljenica beogradske publike i ja verujem da će Sava centar za to otvaranje svečano festivala sa Holandskim plesnim teatrom opet biti prepun. Recite mi, koji je to moment kada ste osetili najveći ponos, onako kada ste rekli, to je baš onako pravo životno opredeljenje, kada ste osetili onako punim plućima da ste baš na pravom mestu? Pa ja volim scenu, meni je zapravo svaka dobra predstava neka vrsta ogromnog zadovoljstva. Znači, kada uspete da tu jednu predstavu koja se dešava, na primjer, u Milanu, pa je vidite, uspete da je prenesete u Beograd, da je predstavite svoje publici, kada prosto se osjeti ta energija između umetnika i publike. Mislim da je to za sve one koji se bave ovim mojim poslom izuzetno podsticajno. Naravno, postoje oni trenuci u karijeri, kako igrača, tako i producenata ili nekih ljudi koji se bave produkcijom, kada prosto kažete ja ovo je savršeno i neću moći više i dalje od ovoga da skočim. A to je u stvari, eto, možda za naš Beogradski festival igre bio dolazak Miše Barišnjikova, znači eto prosto jedna ogromna, možda najveća zvezda igračka 20. veka, zatim Karla Frači isto, ona je bila baš ove godine, Silvi Gilem, to su sve zaista izuzetne zvezde, ili Jerzy Kilian, koreograf koji je zaista obeležio jedno ogromno vreme, jednu epohu prosto. Tako da eto, to su neki trenuci kada prosto ne verujete i kada kažete ipak je vredelo sav ovaj napor i sve to pravljenje festivala u Srbiji gde nije nimalo lako, kada ti svi ljudi dođu i kažu da, Beogradski festival igre je super.
Balet krasi gracioznost, dobar stav, prava leđa, to su uvek naravno i kostimi koji su prisutni, koji daju onako poseban vizualni efekat i izgled na sceni. Koliko je vama to bilo primamljivo u samom početku i koliko se uopšte kostim balerina menjao kroz vreme? Pa jako se menjao, ja mislim da je kostim nešto što možda je i najvažnije bilo za te, za mlade te ljude i za malu decu, za devojčice, prosto kada se govorilo o baletu ili kada su prvi put gledale balet, verovatno je fascinacija kostimom, rasvetom, scenografijom, tim nekim bajkovitim, vilinskim svetom bio presudan da one uđu u baletsku salu. Naravno, kostim se menja danas u savremenoj igri, imate sasvim drugačije kostime, ali ono što je zanimljivo za tu našu sad umetnost igre jeste da kao i početkom 20. veka, tako i sada u nekoj prvoj, rekla bih, polovini 21. veka imate tu činjenicu da veliki modni kreatori, zapravo svetski, poput Jean-Paul Gaultier, poput Giorgio Armanija, poput Valentina, upravo rade sa velikim trupama, sa važnim koreografima i potpisuju kostime za balet, odnosno plesne predstave. Koreografije, jel tako, dolazi do onog potpunog, finalnog smisla kada se sve to ujedini, i kostim, i scena, i koreografije. Ja mislim da je izazov izuzetan za te ljude koji se bave modom, koji se bave kostimom ili koji se bave prosto tom nekom vrstom pozorišne kreacije, kreirati za baletske umetnike. Ali to nije običan kostim. Znači, to nije kostim koji se šeta po sceni ili gde prosto umetnik uđe, prikaže sebe i prikaže kostim i izađe. Taj baletski kostim, odnosno kostim za igrača, on mora apsolutno da bude funkcionalan i da bude u službi igrača. Inače, postaje oklop i postaje njemu smetnja. Pitala sam vas baš iz razloga, zato što emisija Any Style bavi se upravo stilom. Sada bilo da je reč o filmu, o umetnosti, o modi, stil je nekako uvek prisutan. Kako vi doživljavate stil i koliko je balet uticao na vaš privatni stil i na, pretpostavljam, pošto sam već pomenula tu gracioznost, da dosta utiče na stav samim tim i odeća, delo je drugačije. Ali koliko se na vas odrazilo to vaše životno opredeljenje kada je reč o ličnom stilu? Pa svakako je balet važan. Verovatno i znate da su često mame slale baš upravo devojčice da bi u baletskoj sali naučile kako da hodaju, kako da se ponašaju u prostoru, kako da postave svoje telo. Ne sa ambicijom da postanu balerine, već upravo da bi naučile da hodaju i da bi naučile možda tu gracioznost i ponašanje. Međutim, ja mislim da se stil uči ili nasleđuje kod kuće
i da nije samo ono što obučemo ili ono što telom možemo da kažemo, nego je uopšte stil nešto što je celokupna priča o celokupnoj našoj ličnosti. I ono obrazovanje i iskustvo i ponašanje i sve ono što čini jednu ženu ili jednog čoveka. Obzirom da životni stil nekako postaje svakodnevica i da ste vi, eto i vaša ćerka je krenula vašim stopama, doduše rekli ste mi malo ranije, ali takođe krenula putem kojim ste, da kažem, vi hodali kao devojčica, da li volite što se ona odlučila za balet i kakav savjet ćete njoj dati? Da li znate sada koje biste možda vaše greške ispravili, šta biste bolje uradili? Pa ne, ja mislim da je to neki put koji deca moraju sama za sebe da izbore i da prosto tu ste da budete podrška, ali ja kao neko ko je prošao taj put nikako ne bih volela da se dete jednog dana okrene i da kaže da sam je ja gurnula u nešto što se zove balet ili baletska sala ili scena. To je trnovit put i morate to zaista voleti da bi u tome na neki način i uživali. Hvala da ovaj razgovor možda i završimo eto tom nekom paralelom, obzirom da vi imate zaista bogatu internacionalnu karijeru i sada kada uporedite tu neku internacionalnu scenu i scenu u Srbiji, koliko se razlikujemo, da li puno zaostajemo, kako biste vi opisali uopšte ta dva segmenta? Pa u ovom trenutku, nažalost, stagnacija je velika i ta stagnacija se polako pretvorila u neku vrstu nazadovanja i zaista mi je žao, pošto su postojali neki pomaci, festival je učinio da se pojavi nekoliko trupa, da se otvore neki studiji, igre, neke škole, igre i činilo se u nekom trenutku da će stvar onako izaći iz nekog okvira koji je bio tužen već godinama. Međutim, nekako se dešava da eto, prosto se vraćamo na jedan nacionalni balet u Beogradu i još jednu pozorišnu kuću koja gaji baletsku umetnost u Novom Sadu i da su to, nažalost, dve naše jedine trupe gde se dešava nešto od igre, ali da prosto i one nisu dobro vođene, da nemaju svoju publiku, da nemaju svoj program, repertoar, neko planiranje unapred, neke koprodukcije ili nešto što bi prosto bilo interesantno, jer kao što se igra menjala tokom godina, tako se i publika menja. Prosto ne možete nekome ko danas živi ovaj brz, furiozan život prikazati nešto što se prikazivalo 1960. godine, a da on u tome uživa. Prosto je to nemoguće. Publika se iz dana u dan usavršava, menja, postaje zahtevnija i zahtevnija i vi morate da pratite to vreme. I druga stvar, ako neko, mislim, odvoji neki novac i neko svoje vreme koje nam je svima dragoceno da uđe u pozorište, onda mora da izađe prezadovoljan iz teatra i da poželi da se vrati. Ja ću vam se zahvaliti puno što ste bili gosti emisije Anystyle. Mislim da smo ovako dali sjajne informacije svim gledaocima. Radujemo se festivalu igre. Verujemo da ćemo tek tada malo i detaljnije porazgovarati o svemu i posvetiti naravno i vreme i priču u čitavom događaju i preneti svim gledaocima na koji način ste zamislili, osmislili i kako će izgledati sam festival igre 13. po redu. Hvala vam mnogo.
Nadam se da ste i ovog puta uživali uz emisiju Any Style, da vam se dopala naša gošća, da ste uživali u sjajnim baletskim pokretima, da ste uživali u sjajnim baletskim predstavama i da sa nestrpljenjem iščekujete 13. po redu festival igre koji će se održati u Beogradu. Ukoliko smo i ovog puta uspeli da opravdamo vaše očekivanja, podstaknemo dobre teme i odaberemo dobre goste, to je dovoljan razlog da ostanete uz nas i naredne nedelje u istom danu i istom terminu. We'll be right back.